U izdvoru izgradnja kanalizacione, a istovremeno i zamena vodovodne mreže. Veliki kapitalni projekat koji selo Izvor nije skoro imalo. Značaj kanalizacione i nove vodovodne mreže je preveliki u svakom slučaju. Imamo puno problema sa otpadnim vodama, imamo problema sa vodovodnom mrežom koja je stara i dotrajala, sa česnim kvarovima. Ova investicija pokriva sve te nedostatke. Ekipe Pirotskog vodovoda do sada su uradile 600 metara kanalizacione mreže, a uskoro se očekuju i prvi priključci. Dužina po projektu je nekde oko 5 km. Vrednost čitavog projekta je oko 80 miliona dinara, računujući naravno i postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda koje je već završeno. I to je ono što je osnovni zadatak nama ovde. Znači već smo nekde oko 600 metara kanalizacione mreže uradili, a paralelno s tim menjamo i vodovodnu mrežu. Znači želja nam je da kompletnu infrastrukturu kada je u pitanju vodovod i kanalizacija ovo selo dobije tamo do sledeće godine. Na ovaj način unapređuje se kvalitet života meštana ovog sela koje broji oko 230 domaćinstava. Uvođenjem nove vodovodne mreže, nove kanalizacione mreže, rekonstrukcijom puta, pre nekoliko dana smo otvorili i novu školu sa ekipom emisije sa Tamorom u akciji. Mislim da Izvor ima potpuno novi izgled i pristojni kvalitet za život u ovom selu. Pozivam ljude da ovde ostanu, da se vrate. Pričali smo malo i sa meštanima. Podatak da ima 30 đaka u seoskoj školi je vrlo zadovoljavajući i ja sam siguran da ćemo na taj način sprečiti da iz sela koje je samo par kilometara od grada ljudi odlaze u grad, nego da žive i rade ovde na svojim imanjima i da njihova imanja napreduju na njihovu radost i na našu korist. Vasić dodaje da će naredne godine biti kompletno zamenjen asfalt u selu i da se za to već radi potrebna projektna dokumentacija.